Look at this dude. Da. Malo je nerealno da sam toliko glup i da sam snimio dve epizode Jungle Z2A bez da upalim mikrofon. Ali šta da se radi? Evo ga, prošli game igrali smo Yorika u džungli i pobedili smo jako i naravno rune i mastere za ovaj game. Elem, braćo moja, znači ovo će biti mnogo čudna epizoda. Ja radim neki voiceover, ja ovako nešto pričam, rotiram jako, nećemo jako, vidi ga glupa, ne zna ni da mu ne radi mikrofon. Ali dobro, šta je tu je? Vreme da se odigraju i Yone i Yasuo, dva slična heroja, dva burazera, igramo ih u džungli u istoj epizodi i treba da odlučimo šta je više broken. Da li je Yone bolji džungler ili je Yasuo bolji džungler, kao i to da li sam ja bolji Yasuo ili Yone od Bake Praseta, znamo svi da jesam, tako da Raganini radimo Raptore u red buff, posle red buffa gledamo da uzmemo tog golema i želim što pre da dođem do Krakena u ovom gameu, jer onog momenta kada ja dođem do Krakena zapravo ću imati mnogo veliki power spike i mnogo lako ću moći da čistim džunglu, samim tim ću i imati veći tempo u igri, tako da to je to. Yone, Raganini, Smite-ovo red buff, radim goleme i gledam posle šta mogu i gde mogu da se krećem, čak šta više potencijalno bi mogao da jurim i da ubijem ovog na toplinu. Iskreno vam kažem, ovaj game je bio pred nedelju dana, tako se ni ne sećam ni ja gde sam išao, ali kako je smešno da ide ovaj voiceover. A ja kao nešto njakem pričam ovdje skoncentrisan, vidi ga buckili, vidi ga kako, da, bacite like, šta, ko zna šta ja pričam ovdje, brate, ili kako pričam, ili šta god, vidi ga kako, sam grup. Ne, ali sviđa mi se i to što zapravo ja jako puno pričam, sad tokom gameu, ko zna čemu sam ja sve pričao, da, ovdje je bila akcija na botrainu. Ash uzela first blood, ja ću ovdje uspjeti, ja mislim da ubijem Luciana. Raganini E, flash dubove i uzima debeli prvi kill za sebe u ovom gameu. Odmah posle toga sam se resetovao, uzela bucike i došao na top lane i uspio i na top lane uzem kill, tako da malo vam spoilam, ali ovo su dobre stvari, ovo su dobro. Šalim se, zapravo ne znao sam, ne, ubio sam, yes. 2-0, let's go! Ej, znači, ja sam zapravo ovdje išao gang za gankom. Ja sam njega ubio, onda sam bio, znači ću se pobijem 1-1 s njim i odigrao sam baš lepo ovo. I što najgore, baš sam ga nadigrao. Za malo da me ubije, ali to je već 0-3 Jaxić. I znate sami da kad igrate u malo manjem divizijom, kako idu tranzicije, brzinom, svetlost. Aha, zato što je patch bio fazonu. Će da ubrzam ovo, da se ne muče ljudi, da te slušaju kako ti njekeš sa voiceoverom. Ali šalim na stranu, iskreno, mislim da je Yone i tekako dobar džungler i ovaj play je bio jako zanimljiv s obzirom da je Kha'Zix možda i mogao da me dobije 1-1. Ali što bude dalje išao game, to sam ja sve jači i jači, tako da 3-0-2. Da li će ovdje LeBlanc uspjeti da me ubije? LeBlanc, kako je ušeto ult, moj brat. Ali znam ja da tučem pravog, tako da još jedan killić za brata. Ko zna šta ja njakem trenutno, tako da, ali dobro, bože moj, ide sljedeći odmah play. 4-0-2, ništa nisam radio do 11. levela, ovdje sam, wow, zapravo, koji damage radi Yone. Inače, stvarno, da budemo najiskreni, Yone baš nefer heroj. Znači, i Jax je isto nefer, jer je Jax uspio ovdje za malo da me ubije, ili me ubio. Možda i nije, možda i jeste, šalim se, da nisam, ono, toliko head, verovatno bi me ubio, ali baš je bilo close, a ja voštim. Tako da ne vjerujem da Baka Brasa bi mogao ovako dobro da igra Yone tako i ja. Imam sad ću ovdje da failam život. A neću. Če da, sjećam se ovoga. 14 ekrana sam prešao, brati, ubio ga. Ali ovo su sve Raganini fightovi sad. Ovo je bio ubrzan jungle Z2A. S obzirom da sam, znate sami, ovdje sam mogao da bacim ult. Vidi kako sam loš. Ali dobro, nema vez, ajde, umro sam, kako sam loš! E, reportite me svi, ali možete i dalje da bacite like, da podržite Deli, s obzirom da vidite ovog momka kako se češe i smiše da svaki dan izbacuje Jungle Z2A i ne sme da se propusti, tako da obavezno bacite like, idemo do 1000 lajkova i naravno svakog dana u 12 sati ide, a vidite ovaj damage, ne, i on samo nije okay heroj. Znači, on je jedan od heroja koji treba se izbaci iz igrice.
Ostavit ću vas da uživate u previjima do kraja ovog gejma, s obzirom na ovaj kadric izbrisu iz igrice i sad kreće prava zabava, tako da uživajte u Yone gameplayu. I lagana pobjeda za Debrog, gledajte kako sam srećen, gledajte kako se on raduje, a ne zna da mu ne radi mikrofon. A te igrice, ta IQ 200, ma da, ma sve sa. Najpametniji, najbolji majmunčino. Idemo u drugi game, ljudi, igramo Yasuo. E sad, Yasuo i Yone su malo ne slični heroji, Rune i sam pristajali. Apsolutno radimo sličnu stvar, samo što ovog puta čistimo od topaka botu. Mislim, čistimo od blue buffa ka red buffu, isto sam čistio topaka botu. S obzirom da ne želim da igram za kill i želim da što pre dođem opet do Krakena kako bi mogao da dobijem taj power spike i da zapravo budem dovoljno jak. E sad u ovom gameu, iako Yasuo, mislim svaki hero može sada se igra u džungli. Problem kod ovog gamea je što ja nisam imao setup, ali Debri ume da se snađe, tako da evo ga prvi play. Navrata natarica, lagano follow up, spisovano. Malo sam failovao, mogao sam da flasham, ali dobro, first blood! Kako igramo ovog Yonete i Yasuo, mogu bi da postanem ono OTP, mislim ovaj Vladimir nećemo komentarišemo. Ali laganezi, počeli smo game sa 2-0. E sad, jako je bitno da zapravo nađete ovakve openings kada imate takve momente. Ja sam na mood otišao skroz jer sam nadaći kjer da me uta. I da lagano uzmemo kill, flashamo van i to je već, ako se ne vrem, 2-0 double aim. Još sam poslednji navrto, evo ovdje sam mislio da mogu da blokam Mayo Tarije, nije kao da igram Tariju svaki dan, ni da sam ovdje izintovao na max. Ali dobro, to je klasik, klasik Yasuo. E sad da se vratimo na glavnu temu ovog klipa, a to je da li je Yasuo ili Yone bolji jungler. I iskreno mislim da obojice imaju svoje prednosti, ali da Yasuo fali setup. Ja u ovom gameu nisam imao setup i onda sam sam sebe mogao da setupujem i zbog toga sam i otišao na botaka, ne na Kraken. Jer kao taj dodatan movement speed definitivno mi došlo znači za fightove i dobro mi je protiv Vladimira na sajdu i ako navatam Tari da mogu da je finišam, ali bi jako volio da čujem vaše mišljenje i napišite u komentarima šta mislite, da li je Yone bolji jungler ili Yasuo bolji jungler. I naravno ako hoćete ispratite priču, odigrate Yonete i Yasuo u džungli, tagujete Debrog na Instagramu, eto double aim. Da ja mogu da vidim šta ste vi to uradili i ko je ispoštovao priču i odigrao jungler, Zitu je jedan jači sa Yonetom i Yasuom. Znamo da baka brada se ne bi ovo mogao, tako da laganez, igraj kako blokam Windwall sad. Ali si iskreno, baka je baš doktor na Yasuo. Šteta što nije nastavio da igra sad kad se zavozao zadnjih par mjeseci, jer mislim da je mogao da uđe u Grandmaster da je nastavio da traje harda. Ali dobro, bolje se vrte se otići i dobio sam još jedan. Juš, eto, trap, sam loš, bože. Kao i Yone gameu, ostavit ću vas da uživate u nevjerovatnim prejevima. Nije kao da je Debri preloš, ali imao sam neke solidne prejeve, tako da enjoy it, a mi se čujemo na kraju klipa.
I to je još jedna pobjeda u Jungle Z2A-u. Debris je prevoštio s obzirom da se samo na Yumi izgubio i stigli smo do Diamond četvorki 45 terapija, tako da nema više zajebavanja. Ide full ozbiljare priče, vidite ovog momka koji dalje ne zna da mu ne radi mikrofon i nada se da su ove epizode bile baš dobre, ali dobro, bože moj, greške se svime dešavaju. Još jednom, ako vam se svidelo, obavezno lajkujte, subscribeujte se, postanite gamera, zveknite do zvonca da ne propustite nijednu epizodu Jungle Z2A, s obzirom da će cijelo leto ići svaki dan epizodu 12 sati, a mi se gledamo u sljedećem klipu.